Marko se nalazi na jedinstvenoj poziciji da spaja Srbiju i Ujedinjene Arapske Emirate. Ni pokojna majka me ne bi ovako najavila, hvala za divnu najavu. Ljudi, ovde živi 206 nacionalnosti. Moramo mi mnogo soli još da pojedemo da bi došli na taj nivo. Kako ti doživljavaš tu svoju ulogu, što profesionalno, tako i lično? Ne mislim da ta pozicija mene stavlja u poziciju nekoga bitnog. Naprotiv, mislim da ta pozicija obavezuje. Smatram da čovekova veličina proizilazi iz onoga kako se on osjeća kad sam sebe pogleda u ogledalo. I ako se osjećam dobro, ako izuzmem par kila viška, ja sam više nego zadovoljan. Zdravo svima! Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Dubai na balkanski način. Danas imam zadovoljstvo da razgovaram sa doktorom Markom Selakovićem, profesorom, stručnjakom za komunikaciju i biznis i predsjednikom Poslovnog savjeta Srbije u Dubaju. Kroz svoj rad Marko se nalazi na jedinstvenoj poziciji da spaja obrazovanje i biznis, ali i Srbiju i Ujedinjene Arapske Emirate kroz konkretne inicijative i saradnje. U ovoj epizodi pričamo o njegovom putu, o tome kako se grade poslovne veze na ovom tržištu, ali i kako trenutne globalne okolnosti utiču na biznis i dugoročne prilike. Marko, dobrodošli. Bolje vas našao i ne znam, ni pokojna majka me ne bi ovako najavila, hvala za divnu najavu. Drago mi je. Hajde, Marko, voljela bih da mi kažete kako biste vi sebe predstavili nekome ko vas danas možda prvi put sluša, ali ne kroz svoje titule, nego kroz ono čime se vi zaista bavite. Pa to je uvek dobro pitanje. Kako predstaviti sebe kroz ono što je neka realnost? Ja bih rekao ovako, muzičar i romantik u duši, posvećen svojoj deci, posvećen ljudima s kojima radim, profesor, biznismen, konsultant, rukovodilac i pre svega čovek. Vrlo impresivno i ja moram da priznam, zaista dok sam se pripremala za ovu epizodu danas i negdje istraživala tvoj profil, nisam mogla da se ne zapitam kako sve stižete. Da li uopšte postoji balans u takvom tempu, jer deluje zaista intenzivno? Prvo da se dogovorimo, hoćemo na ti ili na vi. Ja sam za to da idemo na ti, ja verujem da će i gledalcima biti lepše da smo na ti. Da li ima balansa? Pa ima ga. Ima ga i toga i tekako ima, ali ima par štoseva. Prvi štos je, mora se ustaje rano. Znači, mora da se ustaje rano, ne može da se spava do 10-11 ujutru i da se sve stigne. Drugi štos, kada imate nešto važno da radite. Sad, meni je to lako, ja sam jutarnji tip, ali imate ljude koji to rade možda uveče ili noću. Ja radim ujutru. Znači, sve što je važno, sve što je strateško, što zahteva neko duboko razmišljanje, ja to završim ujutru pre 8-9, dok ne počne telefon da zvoni i dok ne počnu mailovi da stižu. I treći štos je da na mailove odgovarate što je ažurnije moguće, da se ne nakupe. Jer kad se nakupe mailovi, vi potrošite pola dana i mnogo živaca da na mailove odgovorite. Tako da cela suština je u toj nekoj efikasnoj organizaciji i u tome da kad nešto radite, onda radite to u fullu. Znači, ja ako idem da sviram u fullu, kao potpuni profesionalac, kao profesionalni muzičar. Ako idem da predajem studentima, predajem u fullu. Ako idem da predstavljam naše poslovne ljude, našu poslovnu zajednicu, predstavljam i u fullu. Znači, svaki od tih, uslovno rečeno, poslova radim kao da mi je to jedini i isključivi full-time posao. I to je način da u stvari trajete u svemu tome i da napravite sistem u kojem možete vi da plivate, a možete da odgovorite na sve ono što posao ili život postavljaju pred vas kao neki izazov. Tako da, ima sistema, ali kad budem to otkrio do kraja, onda ću da počnem da prodajem ljudima treninge iz time managementa, jer zaista skoro sam nešto razmišljao, živeti sa toliko identiteta u isto vreme i sve nekako stizati,
traži energiju, ali traži i organizaciju. Radim na formuli, kad je budem otkrio, daću vam ekskluzivna prava da me zastupate za te treninge. Zašto da ne? I vrlo dobri savjet je to, kao što ste pomenuli, ta prisutnost u momentu kada radite nešto, da ste totalno prisutni. Sad, voljela bih da se za trenutak vratimo negde na sam početak. Kako je uopšte došlo do toga da dođete u Dubaj i šta je to što vas je prvobitno dovelo ovde? Pa ceo dolazak u Dubaji se desio tako što ga mi nismo tražili. Znači, mi nismo uopšte jurili dolazak u Dubaji. Bili smo moja tadašnja supruga, koju pozdravljam ovom prilikom, i ja. Živjeli smo u Srbiji, imali smo jedan sasvim pristojan život. Ja sam vodio svoju konsultantsku kompaniju, ona je se bavila profesurom i bavila se dodatno istraživanjima javnog mnjenja, što je nekad njena specijalnost, marketinška istraživanja. I onda su nju kontaktirali preko LinkedIna da li bi ona bila zainteresovana da preuzme poziciju profesora na jednom od univerziteta ovde. I mi smo odlučili da dođemo zajedno, prosto po logici, ajde da vidimo kako to izgleda. I logika koja nas je vodila je bila prosta. Bolje je da se kaješ zbog onoga što si probao, nego zbog onoga što nisi probao. Pritom, to je 2015. godina i još je bilo prisutno mnogo više predrasuda nego što postoji danas. Mislili su ljudi da ovde, ne znam, mora se pokriješ, da ti seku ruke, da slušali smo se raznoraznih priča i stereotipa, pogotovo u Srbiji. I mi smo došli da vidimo kako je. I bukvalno posle 3 nedelje smo mi znali da je to i da mi ostajemo tu. I onda sam se vrlo brzo, u nekih narednih par meseci sam se i ja tu skrasio, krenuo sa nekom svojom karijerom i evo, posle 11 godina mogu da kažem da je Dubaj sad moj apsolutno dom i mesto gde i svoju budućnost, što u nekoj punoj meri, što eventualno u nekom delimičnom obimu kada ostarim, jer ne mislim da ću baš preko leta ostajati sa 70 godina ovde, ali definitivno vidim svoju budućnost ovde. Šta te najviše iznenadilo kada si ušao u ovo poslovno okruženje ovde? Pa nisam očekivao da će da bude toliko profesionalno. Negde sam mislio, kao to su Arapi, stari trgovci, stari majstori, i očekivao sam jedan sistem koji malo više liči na srpski sistem. A zatekao sam sistem koji u stvari mnogo više podsjeća na neke savremene sisteme, samo ima još taj začin tih, kako ih naučnici zovu, high context kultura. Znači, ima taj jedan mali dodatak arapske kulture, ali u principu, znači, najviše me iznadilo koliko se ovde radi. Ovde se radi, to mora da se kaže, mnogo više nego što se radi u Srbiji. Tako je. I to je, mislim, svakome ko je ostao duže od 6 meseci u Dubaju, svakome je to jasno. Drugo, ovde se itekako poštuje kada date neku reč i kada date obećanje da ćete da završite posao na određeni način. Znači, nije ko kod nas kad kaže majstor, završit ću ja 1. maja, pa onda on zove 30. aprila i kaže, bit će to do 15. a onda u realnosti to bude 1. juna, pa ne valja, pa moraš da popravljaš i tako dalje. Vrlo retko se ovde probijaju rokovi. Desi se, ali je to više izuzetak nego pravilo. Znači, to je druga stvar. Treća stvar koja mi je bila takođe karakteristična, to je da negde postoje podgrupe, znači radi se na globalnom nivou. Ne gleda se da li je pored vas Britanac, Indijac, Filipinac, Egipćanin, Libanac, Rus, nevažno je ko je pored. Biznis se radi, međutim, neke grupe imaju tendenciju da više rade biznis sami sa sobom i sami unutar sebe. Naprimjer, Indijci vole da rade sa Indijcima, Britanci vole da rade sa Britancima, Libanci vole da rade sa Libancima. Mi smo tu Srbi malo felerični, pa nekad gledamo da izbegavamo da radimo sa drugim Srbima, što po meni nema potrebe da se radi, jer nam je biznis zajednica sa svim pristojna, pretpostavljam da ćemo i o tome u narednim minutima pričamo, ali generalno to je recimo još jedna stvar koja mi je bila onako karakteristična. I ono što mi je bilo isto interesantno i što daje neki pečat svemu ovome, to je da pored tog globalnog mindseta i dalje postoji određeni vid stratifikacije. I dalje su u prednosti ljudi koji imaju engleski kao svoj prirodni govorni jezik,
native English speakers, što bi rekli, znači Britanci, Ameri, Kanađani. Ja sam se šalio sa jednim prijateljem koji je u HR-u i koji insistira na tome, rekao je, uključuješ i Nigerice u tu grupu, pošto su i oni native English speakers. Pa kaže on, of course not. Pa čekaj bre, si napisao native English speaker. I dalje malo imaju prednost native English speakers i dalje se vrednuje, i ono što je isto u tom kontekstu interesantno, i dalje se vrednuje poznavanje arapskih običaja i arapske kulture ukoliko radite sa Arapima. Sa Arapima. Znači, očekuje se da poznajete njihovu kulturu, očekuje se da poznajete njihove običaje, ne očekuje se od vas da govorite arapski jezik perfektno, ali se očekuje da znate šta znači šta i da znate da procenite situaciju u određenom kontekstu. Tako da je puno toga što me negde iznenadilo, a puno je toga i što je različito od nekih biznis koncepata sa kojima sam se susretao. Međutim, na kraju sad da zaokružim sve ovo, ovo je jedan ozbiljan, specifičan, ali ozbiljan biznis ekosistem i ko nije spreman da ozbiljno radi, da se stalno usavršava, da stalno napreduje, nebitno da li govorimo o pojedincu ili o kompaniji, ovaj ekosistem ga sam eliminiše, sam ga izbaci u roku od godinu dana. Pa kakvi god vam bili kredencijali i reference s kojima ste došli, u roku od godinu dana ovaj sistem vas balansira i izmeri da li tu pripadate ili ne. Tačno tako. Super si to objasnio. A sada voljela bih, pomenuo si i ti da se dotaknemo jedne važne inicijative za našu zajednicu, a to je dakle Serbian Business Council u Dubaju, odnosno Poslovni savjet Srbije u Dubaju. Kao inicijativa, otkud uopšte ideja za njeno pokretanje i kako je sve to izgledalo na samom početku? Evo, Srbija se dosta dobro predstavila kad je bio Expo u Dubaju. Govorimo o biznis programu. Biznis program je bio ozbiljno koncipiran. Imali smo 9 biznis delegacija koje su došle iz Srbije, preko 1200 privrednika, 5 investicionih konferencija, više od 10.000 poslovnih kontakata sa ljudima iz preko 120 zemalja, više desetina potpisanih predugovora i ugovora i to je negde zapaženo. Zapaženo, naravno, s arapske strane. Da. I onda su oni Srbiju počeli da tretiraju još dodatno kao zemlju koja je u njihovom fokusu i koja je njihov prioritet. I inicijativa da se formira Poslovni savjet Srbije, interesantno, nije došla sa srpske strane, nego je došla sa arapske strane. Znači, mi smo kao Poslovni savjet osnovani od strane Privredne komore Dubaja i funkcionišemo u sistemu Privredne komore Dubaja. Znači, kad pogledate naš onaj memorandum, tu lepo stoji Serbian Business Council, established by Dubai Chamber of Commerce. I oni su početkom 2023. godine krenuli u tu inicijativu na tragu svih tih dobrih političkih, ekonomskih odnosa koji postoje između zemalja i na tragu onoga dobrog što je urađeno za vreme Expo. I shvatili su da imamo kritičnu masu privrednika, onda su me pozvali, pošto sam ja prethodne 3,5 godine bio predstavnik Privredne komore Srbije ovde, uporedo sa drugim stvarima koje radim. I pozvali su me, zamolili da okupim privrednike, da im pomognem da to zaživi. To se i dogodilo. Održan je jedan pripremni sastanak. Nakon tog pripremnog sastanka, vrlo brzo, u roku od mesec, 2 dana, održana je osnivačka skupština, izabran je upravni odbor, izabrali su mene za predsjednika, to se dešavalo 2023. godine. Evo, reizabrali su me tamo pred kraj 2025. opet na period od 2 godine. 2027. ćemo da vidimo. Ja bih voleo da ostane negde, nek mi daju neku pločicu da sam ja bio taj prvi predsjednik, a da pomognem nekom da neko vodi dalje, ali dobro, to je druga tema. Znači, jednostavno, inicijativa je došla sa arapske strane, ali smo mi tu inicijativu prepoznali i oberučke prihvatili, jer donosi puno toga dobrog i našim privrednicima, i našim ljudima, i u krajnjoj liniji, kao što si rekla u onom divnom uvodu, donosi puno za izgradnju odnosa između zemalja i za dalje napredak te već postojeće dobre saradnje između Srbije i Emirata. Odlično. Sad, pomenuo si da Serbian Business Council deluje u okviru Dubai Chambersa, što daje još veću težinu celoj inicijativi, jel tako? Za one koji nisu upoznati, to je kao jedna privredna
praktično jedna privredna komora, ali na mnogo širem i internacionalnom nivou. Koliko zaista ta veza u realnosti znači kompanijama i da li im otvara neka vrata? Apsolutno znači i mi vidimo ceo taj Council i celu tu saradnju i funkcionisanje u okviru Dubai Chambera kao jednu platformu. Jer to i treba da bude zapravo platforma. Platforma koja daje nekoliko nivoa. Prvi i najbazičniji nivo jeste da se kompanije koje su u vlasništvu srpskih državljana ili kojima upravljaju državljani Srbije međusobno povezuju. Da počnu da rade posao ljudi jedni s drugima. Dešavalo se, mi imamo redovne sastanke, svakog meseca su sastanci u principu i onda tu dolaze ljudi, razgovaraju, upoznaju se, razmenjuju svoje iskustva oko biznisa, oko poslovanja, oko života i svega drugog. I dešavalo se apsurdne situacije da, na primer, jedan čovek iz Srbije traži određeni tip usluga ili proizvoda, da on ima za stolom čoveka koji to može da mu ponudi, a on do tog trenutka nije bio svestan toga. I jako mi je drago da je Council pomogao da se ubrza u stvari to povezivanje ljudi i biznisa iz Srbije koji operišu na ovom tržištu na prvom mestu. Drugi nivo jeste povezivanje sa drugim biznisima koji operišu u Dubaju. Znači, mi imamo izuzetno dobru saradnju kao Council sa desetinama različitih biznis grupacija i drugih biznis kancila koji funkcionišu pod istim krovom Privredne komore Dubaja. I onda svako malo, znači na svakih par meseci, organizujemo ili zajedničke posete, ili B2B sastanke, ili networking sa raznoraznim privrednim sistemima i firmama koje dolaze i koje su prisutne ovde, ne znam, iz Turske, iz Rusije, iz Ukrajine, iz Grčke, Libana, tako dalje. Preko 20, baš kad smo radili izveštaj za Skupštinu, preko 20 različitih biznis grupa i kancila je stupalo u interakciju sa našim kompanijama, sa našim firmama. Sad na vama je koliko ćete vi da iskoristite tu platformu. Neću ja nikog da guram na silu da to radi, ali naše je da stvorimo uslove za to. I treći nivo, koji je isto tako značajan, jeste da imate direktan upliv, direktan uticaj, direktnu komunikaciju sa Privrednom komorom Dubaja. Znači, ako imate bilo kakvu smetnju u smislu poslovanja, bilo kakvu inicijativu u smislu toga da želite da pokrenete, da se nešto promeni ili da se nešto razvije, što bi moglo da olakša poslovanje u Dubaju. Ako želite da pristupite podacima, registru, ne znam, svim resursima koje Privredna komora Dubaja ima, koji su ogromni, jer ima i veliki broj, kao što si pravilno rekla, internacionalnih ofisa, koje kuda po svetu. Kad sve to pogledate, ima puno programa, edukacije, recimo isto, upoznavanja kako ovo tržište funkcioniše. Ima biznis misije prema drugim zemljama po vrlo, vrlo povlašćenim uslovima. Svemu tome naše firme imaju pristup. Neko to koristi više, neko to koristi manje, ali to je stvar biznis strategije svake firme. Kao i svako drugo, da kažemo to B2B povezivanje, ima svoje prednosti, ima neke svoje manjkavosti, ne diktirate vi tempo kao firma, nego vam tempo diktiraju događaji koji se dešavaju okolo, ali mislim da ono što je za evo ove malo manje od 3 godine, 2,5 godine koliko Council operativno funkcioniše, ono što se pokazalo jeste da je definitivno jedna dobra platforma i definitivno dobro sredstvo da i naše kompanije napreduju, a da isto tako povećamo vidljivost Srbije ovde i Srbije prema drugim kompanijama iz sveta. Poslednja komponenta, da ne zaboravim, pomažemo takođe vrlo često Privrednoj komori Dubaja da ona organizuje svoje biznis misije prema Srbiji, pomažemo u povezivanju sa velikim privrednim sistemima i investitorima, jer je takođe u opisu naših nadležnosti da se staramo i da podstičemo u stvari razvoj investicija u oba smera, i iz Srbije prema Ujedinjenim Arapskim Emiratima i iz Emirata prema Srbiji. Tako da je i to jedna dimenzija koju ne treba zaboraviti u ovoj analizi. Fantastičan jedan sistem i stvarno divno za čuti. Koliko kompanija danas broji Poslovni savet Srbije i da li je članstvo namenjeno isključivo kompanijama ili možda i pojedincima? I kako uopšte izgleda taj proces
učlanjivanja? Pa evo ovako, u ovom trenutku u Dubaju funkcioniše preko 300 kompanija koje su u vlasništvu srpskih državljana. Znači, ili osnovane od strane srpskih državljana ili firme ćerke kompanije iz Srbije. Preko 300 ih ima. Od tog broja u Business Councilu aktivno je oko 100. Znači, negde trećina je tu, što je i logično. Nisu sve firme jednako aktivne, neke firme su zapravo mikrokompanije sa jednim čovekom, neke firme su start-upi, neke firme su osnovane da bi neko iz Srbije probao neki projekat, pa to ide, ne ide i tako dalje. Znači, neka brojka sa kojom baratamo je oko 100 ljudi koji su tu i oko 100 firmi koje se vrte. Imamo i individualne članove, takođe postoji, znači statut predviđa mogućnost individualnog članstva. Procedura je vrlo jednostavna, kontaktirate nas, ima formular na sajtu serbiabc.ae, kontaktirate nas preko web sajta, administratori tu poruku pogledaju, oni periodično to pregledaju, ne pregledaju svakodnevno, znači periodično pregledaju jer mi držimo sastanke periodično, pogledamo prijave, ako ima potrebe da se dostavi nešto dokumentacije ili da se ostvari dodatni uvid u određene stvari koje se tiču biografije ili profila firme, ako govorimo o kompaniji, zahtevamo to. Nakon toga upravni odbor donosi odluku o prijemu u članstvo i posle toga dobijate pristup svemu, znači imate pristup i sastancima, imate pristup i ovim networking mogućnostima o kojima smo govorili, imate pristup WhatsApp grupi koju imamo, koja je, mogu da kažem, jedno izvanredno dobro sredstvo informisanja i praktično razmenjujemo preko nje, pošto je ovo zemlja WhatsAppa svakako. Tako je, za instant komunikaciju. Tako je, sve ide instant, sve ide brzo i sve ide u realnom vremenu, tako da su to neki benefiti koji su u startu tu, a onda dalje mi dajemo platformu, a na vama je kako ćete tu platformu dalje da koristite. Da iskoristite, tako je. Iz tvog iskustva, Marko, ko se najčešće obraća savetu? Da li su to već postojeće kompanije na tržištu ili one koje tek ulaze? Pa ima i jednih i drugih. Ima i jednih i drugih, znači obraćaju se i postojeće kompanije, obraćaju se i one koje žele da uđu na tržište, ali je supstanca njihovog obraćanja različita. Znači, jedan je način kako komunicira kompanija koja je već godinama ovde, a drugi je način kako komunicira kompanija koja tek želi da uđe. Kompanije koje tek žele da uđu, često, i to moram da kažem, prave jednu grešku. Misle da samo njih čekaju ovde na tržištu da se otvore ovako. To je bilo jedno od mojih sljedećih pitanja, ali odlično da si to pomenuo. Znači, o čemu se radi? Ljudi, ovde živi 206 nacionalnosti. Kompanije koje dolaze iz Amerike, iz Velike Britanije, iz Kine, iz Indije, iz Nemačke, iz Italije. Moramo mi mnogo soli još da pojedemo da bi došli na taj nivo. Ne u smislu proizvoda ili usluge, tu smo dobri, nego u smislu prezentacije i marketinga. Ne možeš ti, majstore, da napadneš tržište, pa koliko košta ovaj studio, ova zgrada, ovo su desetine, ako ne i stotine miliona evra uložene u ovu zgradu gde se sada nalazimo. A ti hoćeš da napadaš tržište sa marketing budžetom od 10.000 evra. Pa ne može. Što bi reklo ono, Bijelo dugme ima u onoj pesmi kao ruža sa dva smiješna trna. Pa ne ide. Ne možeš ti da napadneš sa time. Znači, mora da postoje, ako želite proboj na tržište, mora da postoje 3 stvari. Mora da postoji proizvod ili usluga sa dokazom da to radi. Znači, morate da imate proof of concept. U poslednjih nekoliko godina Emirati su postali mnogo rezervisaniji po pitanju finansiranja projekata koji nemaju proof of concept. Znači, morate imati koncept koji radi. Drugo, morate da imate predvidljivost rokova i količina. Koliko čega možete da isporučite i u kom roku. I treća stvar, morate da imate perfektno spakovanu prezentaciju i marketing. Znači, te 3 stvari moraju da budu jasne kao dan ako se želi na tržište. I da se vratim na pitanje, vrlo često se obraćaju kompanije iz Srbije pa kažu mi bismo da uđemo na tržište, spojite nas sa tim i tim. Prvo pitanje je zašto? Zašto ti hoćeš novo tržište?
I ako ja tebe treba da spojim kao, na primjer, tradera koji bi prodavao neko voće, ako ja tebe treba da spojim ovde sa najvećim trgovinskim lancima, šta je to što ti nudiš, a drugi ne nude? USP. Tako je. Znači da vidimo mi koji je tvoj USP, ili ne mora čak USP da bude, može da bude i nešto klasično, ali mora da ima, što bi rekli Britanci, value proposition. Znači mora da ima neku vrednost koju daje. Da li je to brži rok isporuke, da li je to bolji kvalitet, da li je to, ne znam, bolja cena, šta god. Mora da ima neka vrednost koja se isporučuje. Sa druge strane, kompanije koje su već ovde i koje funkcionišu ovde se obraćaju sa drugim tipom zahteva. One su fokusiranije na postojeće tržište, vrlo često predlažu da pravimo sastanke sa kompanijama, biznis kansilima ili grupama iz određene delatnosti ili iz određenih zemalja. Upućuju inicijative koje se tiču, recimo, unapređenja, ne znam, raznoraznih propisa, prema Dubai Chamberu sugestije šta bi moglo da se uradi. Tako da se zaista suštinski razlikuje na koji način komuniciraju jedni i na koji način komuniciraju drugi. Nema ispravno i pogrešno. Ja samo govorim da i za jedan i za drugi slučaj, i za jedan i za drugi tip kompanija postoji određeni put i postoji način da se ta komunikacija vrši. Pomenuli smo da si veoma aktivan u zajednici i neko ko povezuje Srbiju i Emirate. Kako ti doživljavaš tu svoju ulogu, što profesionalno, tako i lično? Pa drago mi je što je tako. Drago mi je što je tako i drago mi je da ja imam privilegiju da sam u toj poziciji. I kad bi rekao da mi nije to lepo, slago bi. Mislim, ja imam izbor, živim sa svim pristojno od posla koji radim i apsolutno ne moram da se bavim ovim stvarima, međutim, volim. I svako treba radi ono što voli, ako mu ide. Apsolutno se slažem. Ako mu ide, pazi. Znači, mnogo je gadno kad radiš ono što voliš, a ne ide ti. To je katastrofa. Međutim, iz nekog razloga, meni evo već godinama to povezivanje ide dobro. A to je sve krenulo u stvari slučajno. Moram da se vratim 10 godina unazad. Dobro. Počeo ja da radim tamo s kraja 2015. početak 2016. ugovor neki sa Al Jazeera sportskim društvom, tamo u Abu Dhabiju, i ja kao savjetnik predsjednika Al Jazeera. I kaže on meni, je li ima neko sportsko društvo da se mi povežemo sa njim da napravimo saradnju? I sad ja pogledam strukturu sportskog društva Al Jazeera i shvatim da je struktura 90% ista kao struktura Zvezde. A ja Partizanovac. I sad imam moralnu dilemu, znaš, šta da radim. Kako iskušenje. Da li da povezujem, da li da ne povezujem. Pri tom, u tom trenutku, upravo u Partizanu, ne znam baš da li bi mogao da razgovaram sa njima, nisam poznavao ljude. I, rekao, ništa, idemo, to je to, povežem ja njih sa Zvezdom i napravi se sporazum tamo u martu 2016. godine o strateškoj saradnji između Al Jazeera i Zvezde, koji je rezultirao time da su i išli na pripreme ljudi, razmenjivali se treneri i mlađe kategorije sarađivali i tako dalje. Stvarno je donelo dosta benefita, a i otvorilo je vrata za dosta srpskih sportista u Al Jazeera, što mi je posebno drago. I uglavnom, tako krene priča. I ja nastavim da, pošto mi je prvi posao bio taj sportski, ja nastavim da gradim neku mrežu ljudi, mrežu lokalaca i Emiraćana, koji su inače dosta zatvoreni i dosta vremena treba da steknete njihovo poverenje. Ali jednom kad ga steknete, onda je to poverenje praktično zauvek, ako ga sami ne prokockate. A za to treba da budete talentovani, pa ako ste talenta da prokockate, vi prokockajte. I onda dalje iz toga se nastavilo da sam ja kretao sa nekim inicijativama, slao neke ljude iz Emirata koji su želeli da investiraju u Srbiju, pomagao nekim ljudima iz Srbije koji su dolazili ovde da pokušaju da pokrenu biznis ili da nađu poslovne partnere, i onda je na to došlo negde tamo, to je bio početak 2019. Zovu mene i kažu da li bi ti prihvatio da budeš kao predstavnik, da napravi Privredna komora Srbije svoju kancelariju i kao da ti vodiš, da budeš predstavnik PKS-a, da vodiš tu kancelariju honorarno uz ono što je tvoj osnovni posao na fakultetu. Rekao, naravno, sa zadovoljstvom, znači nije tema. I onda krenemo da radimo i krene da ide trgovinska razmena gore, krenu da se dešavaju razne inicijative, razne posete, razne delegacije. Čak ni COVID, to je interesantno, nije mnogo usporio
taj proces, jednostavno nastavilo se ono što smo počeli, što smo posejali 2019. nastavilo se kroz 2020. Onda dođe Expo, onda sam bio zadužen baš za ovaj biznis program što smo pričali malo pre i tu je bilo svega, to ću pričam unucima jednog dana. Mislim, taj Expo, on traži celu epizodu da se priča o tome kako je to izgledalo. Onda smo to digli na viši nivo. Onda je država Srbija procenila da ipak treba neko kompetentniji od mene da vodi predstavništvo Privredne komore Srbije kad je ono formirano. Pa se ja prepustio vođenje toga nekome, jer ja zaista ne mogu da iz svog punog radnog odnosa i posla profesora univerziteta da vodim celo predstavništvo u punom obimu. I taman sam mislio da ću malo više da se posvetim svojoj firmi i svemu tome, međutim onda me pozvaše Arapi i ostalo sam vam ispričao. Tako da nije to došlo s neba i nije to došlo slučajno, niti je to došlo po onom sistemu ja znam 2 čoveka koji odlučuju. Jer vi imate, to je interesantna grupa ljudi, vidio sam ih dosta ovde. Dolaze često iz Srbije i nekako stalno žive između Srbije i Emirata. To su ja ih zovem profesionalni trgovci ili trgovkinje uticajem. Svi su bitni, svi su važni, poznaje ovog, poznaje onog i tako dalje, a obično se to poznavanje dušice svodi na to da je dodao nekog na LinkedInu ili ga sreo jednom na nekom skupu. Da. Ali ima sliku, napravilo sliku i ide sa slikom i vara narod i objašnjava kako može da završi ovo i da završi ono. Srećom, postoje institucionalne strukture i sa srpske i sa emiratske strane, pa je ta zona lova u mutnom koja je bila prisutna i susretali smo se svi koji malo duže živimo ovde i krećemo se, svi smo se manje ili više susretali s tim bitnim, pod navodnicima, ljudima. Ta struktura bitnih nekako, kad dođe do realnih situacija, do realnog posla, na kraju opet dođe posao kod nas nebitnih. Jer ja kažem, meni niti je tata bio ministar, niti mi mama bila diplomata. Ja sam dete iz Kragujevca, rođen u Kragujevcu, odrastao u Kragujevcu, posle studirao koje kuda po svetu, magistrirao, doktorirao, sad sam profesor univerziteta, ali jednostavno imao sam neki prirodni razvojni put. I ne vidim sebe, uprkos odgovornosti koju ova pozicija jednog od ljudi koji su doprineli da odnosi budu takvi kakvi su. Ne možda ključno, ali makar ovolicko sam doprineo. Ne mislim da ta pozicija mene stavlja u poziciju nekoga bitnog. Naprotiv, mislim da ta pozicija obavezuje da si sa ljudima i da si među ljudima. Znači, nebitno da li ja treba da razgovaram sa ministrom ili visokim zvaničnikom odavde iz Emirata. Ili treba da, ne znam, budem deo delegacije koja će otići negde. Ili treba da uveče idem da se vidim sa našim ljudima, ne znam, u nekoj kafani ili gde god. Ja sam to što jesam. I ja sam takav kakav jesam. I ne planiram da se menjam, a najmanje planiram da u perspektivi glumim neku važnost, bitnost ili veličinu. Niti smatram da veličina čovekova proizilazi iz toga šta on priča o sebi i šta on objavljuje na LinkedInu. Smatram da čovekova veličina proizilazi iz onoga kako se on osjeća kad sam sebe pogleda u ogledalo. I ako se osjećam dobro, ako izuzmem par kila viška, ja sam više nego zadovoljan. Pomenuo si da postoji značajan broj srpskih firmi koji posluju u ovom regionu. Šta nam taj trend zapravo govori? Pa taj trend nam kaže 3 stvari. Prvo, da su Srbi i firme iz Srbije više nego dobrodošli ovde. Drugo, da je tržišni ambijent za poslovanje, za razvoj, za inovacije ovde dobar. I treće, da postoji realna potreba i da postoji dovoljan broj realno konkurentnih proizvoda i usluga koji se mogu na ovom tržištu probiti, plasirati i ponuditi. Sad, moram da objasnim malo ovo. Ovo prvo, da smo dobrodošli, ja vidim, verovatno i ti vidiš, pošto smo u isto vreme manje više došli, 2015. Da vidiš koliko se promenio u pozitivnom smislu odnos prema Srbiji i Srbima u zadnjih 11 godina. Definitivno. Realno jeste.
Ja sećam 2015. bilo je malo gledanja ispod oka, pa pitanja, pa Bosna, pa ovo, pa bilo tu svega. Međutim, stvarno, i tu moram da kažem, sve ovo što se događalo na ekonomskom planu, na političkom planu, to što je puno Emiraćana otišlo u Srbiju i Beograd i videlo da su dobrodošli tamo, sve je to uticalo da smo mi zaista pozitivno prihvaćeni. I da kad kažeš ti da si iz Srbije, da ti to otvara vrata, a ne da ti zatvara. Znači, zaista otvara vrata i zaista će te ljudi saslušati i dati priliku da izneseš ako imaš neki biznis predlog ili biznis ideju ili inicijativu. Tako da to objašnjava odakle taj rast. Drugo, što se tiče uslova poslovanja, ja ne znam zemlju u Evropi u kojoj imate 5% PDV-a, 9% porez na dobit, sistem podrške i atmosferu, klimu u kojoj je razvoj dobrodošao. Znači, to je razlog zašto ljudi dolaze. Pogrešno se misli da ljudi dolaze samo zbog 5% PDV-a ili 9% poreza na dobit. Uopšte nije poenta u tome. Nekom možda i jeste, ali za veliku većinu nije. Poenta je u tome da su ovde, pogotovo u Dubaji, su svi došli sa ciljem i sa razlogom. Od onoga što čisti ulicu do onoga što savetuje državni vrh, svi su ovde sa ciljem i sa razlogom. Neko je došao sa ciljem da razvija biznis. Neko je došao sa ciljem da razvija inovaciju. Neko je došao sa ciljem da zaradi novac. Neko je došao sa ciljem da investira novac. Neko je došao sa ciljem da promeni zemlju u kojoj živi iz bilo kog razloga. Ali svako ima neki svoj cilj. I vi kad imate društvo u kojem 90%, preko 90% ljudi ima svoj jasan cilj, ima razlog i ima motiv, onda vam se prirodno stvara taj jedan kolektivni mindset koji vuče u razvoj. I onda je mnogo lakše razvijati i proizvod, i uslugu, i firmu, nego što je to kad imate situaciju gde će da pitaju pa ko garantuje za njega, pa kakav je on politički, pa da li je dobar s ovim, pa da li je dobar s onim, da ne pričamo o onoj staroj, ma znam ja njega 30 godina, bre, šta on priča. Toga ovde nema. Toga ovde nema. I to je ono što pravi razliku. I poslednja, treća stvar, treći faktor, mi imamo strašno kreativne, strašno inovativne ljude. I imamo strašan problem, malo pre sam govorio o sistemskom problemu sa marketingom koji imaju kompanije, ali isto tako mi imamo jedan sistemski problem kao nacija. Da ne umemo da uradimo taj storytelling, da na pravi način predstavimo to uspešno i to dobro što imamo. Pa neke druge nacije ili zemlje, da ih ne imenujem, bi izgradile ceo poslovni ekosistem oko Novaka Đokovića ili oko Nikole Jokića ili oko Nikole Tesle. Ali za to morate da imate storytelling. Tako je. Čekaj ljudi, Novak Đoković priča, na primer, priča čovek kako se hrani. I priča o tome, godinama priča u medijima. Je se neko iz Srbije nadovezao na to? Nikola Jokić, čovek, konji, fantastično spaja, znači spaja konje i košarku. Košarka mu je posao, konji su mu ljubav. Tako. Jesmo se mi nastavili na to? U košarci smo se donekle nastavili. Imamo dobre akademije, u Dubai basketbolu je puno ljudi sa prostora ex-Jugoslavije i u sportskom sektoru i van sportskog sektora i to je jedna fantastična priča o uspehu i zapravo prava priča o Dubaju, kako ni iz čega i u jako teškim uslovima pravite nešto što je stvarno konkurentno na međunarodnom nivou. Ali koliko smo mi zaista uradili da napravimo neki ekosistem i da ispričamo tu priču u celini. I u jednom, i u drugom, i u trećem, i u petom slučaju. Ništa. Realno ništa. I onda se čudimo, ti uvek znaš, lakše ti da ti neko drugi bude kriv. Onda su ti krivi svetska zavera, masoni, unutrašnji i spoljašnji neprijatelji i tako dalje. A ovde ima jedan štos. Ovde izgovori ne prolaze. I ovde izgovor kao opcija teško može da proći, teško može da postoji.
Međutim, ako si stvarno inovativan, ako stvarno imaš nešto dobro, ako stvarno imaš želju da radiš, crnački da radiš i da napraviš nešto, i imaš viziju gde želiš da stigneš, a ta vizija je utemeljena na činjenicama, na realnosti, onda nema mnogo boljih mesta na svetu od Dubaja ili Emirata uopšte da to probaš. I to objašnjava odakle i neke te napredne tehnološke i inovativne kompanije ovde. Zanima me iz kojih delatnosti najviše se javljaju kompanije i gde možda ti vidiš najveći potencijal za rast? Pa imamo kompanije, kad pogledam, zaista iz vrlo širokog spektra. Imamo kompanije iz IT-a, imamo kompanije iz naprednih tehnologija, robotike, na primer, imamo kompanije iz biotehnologije, imamo kompanije iz domena kreativnih industrija, imamo kompanije iz građevinskog sektora, arhitektonske biroje, fit-out, medicinske, sportske, bukvalno sve je pokriveno. Čak i restorani, hospitality, sva polja pokrivamo. Ne u velikom broju, kažem opet, to je 300 kompanija, sve skupa ima, 100 i nešto aktivnih. Znači, broj tih kompanija nije veliki. Nemamo mi 50 kompanija u kreativnim industrijama, ali imamo 4-5 koje rade dobro. Nemamo 1000 kompanija u IT-u ko što ima Indija ovde. Ali s druge strane, ljudi, Indija ima 1,5 milijardu ljudi, Srbija ima 7 miliona. Znači, na jednog državljanina Srbije dođe 200 Indijaca. Tako da to što imamo, recimo, ja sam zadovoljan obimom i veličinom. I vrlo sam zadovoljan što pokazujemo da smo široko postavljeni. Zaista u raznim sferama nas ima, kao što sam objasnio, i zaista se pokazujemo kao pouzdani. Da li je u pitanju inženjering, da li je u pitanju sport, da li je u pitanju građevina. Nisam do sada, evo za 2,5 godine koliko vodim Business Council, a i pre toga kroz kroz kancelariju Privredne komore Srbije, gde isto imaš određeni uvid. Nisam čuo ni jednu veliku primedbu na kompanije u vlasništvu srpskih državljana, osim manjih nekih administrativnih sporova koje su imale jedna ili dve kompanije. Ne znam da su kompanije imale nekih velikih problema, ne znam da su bile upletene u bilo kakve malverzacije i sa te strane sam apsolutno ponosan na to kako naša poslovna zajednica izgleda ovde. I sad pogledajte koliko je to suprotno, jako interesantna tema. Koliko je to suprotno, Dušice, od tog nekog narativa koji postoji u Srbiji. Sad u Srbiji misle svi da ovde svi žive lepo i pare rastu na drvetu. Nije tačno. Svi ovi ljudi koje sam nabrojao, svi su crnim radom napravili to što su napravili. Pa ti si napravila crnim radom to što si napravila. Ja sam napravio crnim radom. Malo pre sam pričao o tome da mora da ustaješ rano, da čistiš mailove i ostalo. Znači, složit ćeš se da se ovaj region inače pogrešno interpretira s polja? Apsolutno. I to se pokazalo, to se strašno pokazalo sad, recimo, u toku ovih ratnih dejstava. Definitivno. To je jezivo kakvi su narativi bili, a meni je tu najjači utisak bio šta su ljudi spremni za minut pažnje ili medijskog prostora, koju količinu laži da izgovore, to je meni bilo fascinantno. Apsolutno. Jao pada, jao gori, šta bre gori? Jel bilo prijatno? Nije. Nije, mislim, nemo se lažemo, ne može da bude prijatno kad ti neko ispali 2500 dronova i balističkih raketa na tebe, a ti ovde imaš protivvazdušnu odbranu koja sve to ruši. I zaista je bila super efikasna i zaista je rušila. Ali ne može da bude, nije najprijatniji osjećaj na svetu. Ali ja kad sam čitao i čak sam reagovao vrlo burno i išao po medijima u Srbiji, pošto sam se zatekao kad su počela ta dejstva Irana, zatekao sam se bio u Evropi, pa sam iskoristio priliku da svratim malo do Srbije i da probam da kroz neka lična gostovanja da razvejem malo tu priču kako je ovde pakao, kako je ovde propast i tako dalje. I probao sam da to predstavim na malo drugačiji način, da predstavimo kako realno jeste. Međutim, ima tu dve stvari. Jedna stvar, mediji traže senzaciju, a druga stvar, takozvani influenceri,
trebaju senzaciju da bi ih ona plasirala dalje i da bi imali što više klikova, što više lajkova i što veću viralnost i interakciju. Tako je. I onda se tu pojavila jedna prirodna simbioza, gde medij traži senzaciju, a influencer daje senzaciju. I mi smo imali apsurdnu situaciju u nekim medijima u Srbiji, da ih ne imenujem, da se tebi pojavljuju influenceri, bre, kao glavni komentatori situacije u Dubaju. Čekaj, mi imamo ovde 15 profesora univerziteta, pritom imamo profesore bezbednosti. Znači imamo ljude koji su kompetentni na svetskom nivou za to. Imamo ozbiljne strategije, imamo rukovodioce. Te ljude niko nije zvao da razgovaraju. Jer je poenta priče napraviti senzaciju po svaku cenu. I onda mnogo teže razbiti taj lažni narativ koji se stvorio. A mnogima odgovara da Dubaji padne. Jer je Dubaji postao ozbiljan centar u svetskim okvirima. Mnogima odgovara pad Dubaja. Međutim, ovi su ovde ljudi vrlo agilni i kogod misli da će Dubaj lako da padne, grdno se vara. Zašto? Zato što oni imaju viziju, imaju strategiju, imaju tim, imaju resurse i imaju iskustvo i kapacitet. Ja ću da podsjetim, kada je bila svetska ekonomska kriza, svi su pričali Dubai puko. Nije puko. Posle toga bilo tamo arapsko proleće, pa ne znam, nemiri u Bahreinu, pa ono, pa su pričali, sad će to da utiče, niko neće da investira u Dubai, niko neće dođe u Dubai, pa su opet svi investirali u Dubai. Pa bio COVID, pa kažu, to je veštački, sve to gotovo. Pa se Dubai digao iz COVID-a pre svih ostalih. Evo sad, jeste nezgodno, jeste krizno. Sigurno će neki sektori biti pogođeni. Neće sutra da se vrate turisti ovde, neće sutra avijacija da se vrati na staro, cena nafte utiče, sve to vezano. Ali, ja sam siguran da Dubai ide nazad i da će oporavak biti i brži i snažniji nego što svi ovi željni senzacije koji su već krenuli da proslave propast Dubaja, nego što oni očekuju. Vidjeli smo. Da. I super si to pomenuo. Eto, u posljednje vreme se dosta govori o tenzijama, globalnim tenzijama i uopšte situaciji u regionu. Šta je to što misliš da se percepira s polja, a šta se zaista dešava na terenu u poslovnom svetu? Pa ja mislim da dosta ljudi koji posmatraju od spolja i Dubai i Middle East imaju predrasudu koju smo već manje više opisali kroz prethodni razgovor. Dakle, imaju sliku da ovde pare rastu na drvetu i da su ovde neki Arapi koji ne razumeju ništa i ne znaju ništa i samo njih čekaju da im daju pare. A pritom zaboravljaju da su ti isti Arapi obrazovani na Harvardu, Cambridgeu, Oxfordu i tako dalje, o čemu većina ovih koja govori sa podcenjivanjem u ovom regionu može samo da sanja. I zaboravlja da su to ljudi koji imaju i ogromno porodično nasleđe, i ozbiljne resurse, i ozbiljno iskustvo, i sada ozbiljno obrazovanje i ozbiljan network, ozbiljnu mrežu ljudi. I vrlo često vidim taj podcenjivački stav, koji se drastično razlikuje od onoga što vi zateknete kad dođete ovde na teren. Kad dođete ovde na teren, ovde vam nije Arapin ko, ne znam, iz one pesme Brenine i Šeki Šeki. Znači, nije to tako. Malo drugačije izgleda u praksi. Dočekate čist, uredan, miriše ko ruža i priča perfektan engleski. Obrijan pod šišom, da ja sad ovako izgledam što se nisam ošišao nekoliko dana, izgledam ko čudo sprem njega. Znači, jednostavno je tako. I postoji jedna globalna slika da je ovo područje, kako bi rekao, dekadentnije nego što jeste. Zapravo je ovde mnogo globalnije, mnogo otvorenije, mnogo razvijenije nego u većini evropskih ili svetskih ekonomija, evropskih ili svetskih biznisa i jednostavno je dobar i ozbiljno postavljen ekosistem za rast. A toga često i na zapadu, a boga mi i kod nas ljudi nisu svesni. Da li kompanije trenutno u praksi usporavaju sa odlukama ili se više prilagođavaju i nastavljaju sa planovima? Kako ko? Neke kompanije
Znaš, svaka kriza je negde i prilika u isto vreme. Meni je krizno komuniciranje jedna od najužih specijalizacija i naučno i profesionalno. Iz svake krize ti možeš da izađeš jači ako je na pravi način sagledaš, ako se dobro pripremiš i ako dobro isplaniraš koji su ti koraci kako da ideš dalje. Dobro. I isto kao što kad smo pričali da ti je Business Council platforma, isto ti i ovde. Kriza ti je jedna platforma koja može da te potpuno sahrani, a može i da ti pomogne da ti odeš gore. Neke kompanije koje su po prirodi agilnije ili brže u donošenju odluka ili energičnije u svemu tome, su vrlo lepo dočekale smirenje situacije i evo već se spremaju za sledeći korak. Neke druge se još uvek suočavaju s tim unutrašnjim nekim turbulencijama, izazovima i tako dalje, međutim i to je normalno. Neke će iz toga isplivati, neke neće. I nije to samo vezano za lokalne krize, kao što često se pogrešno misli ili predstavlja. Pa propao vam je Credit Suisse pre neku godinu. Propala je Silicon Valley Bank. Normalna stvar za biznis je i da se razvije i da propadne. Da. Propadne onaj ko ne može da se adaptira. Jer se okolnosti menjaju, tržište se menja. Mene je sinoć oduševio jedan član Business Councila, vlasnik ovde jedne kompanije u oblasti ugostiteljstva. I kaže on, sad kreće polemika i ima manje turista nego ranije, ima činjenica. Kaže on, pa dobro, kaže, šta ćemo sad? Mora menjamo biznis model. Ali dalje ovde ima 4 miliona ljudi koji žive i rade. Treba tih 4 miliona, treba i da jedu, i da piju, i da izađu, i da se provedu. Znači, menjamo malo biznis model. Ali on je agilan, on već razmišlja o novom biznis modelu. Možda će to da mu prođe, možda neće. Ali čovek razmišlja o tome. I dobro je da se o tome razmišlja. Znači, morate da imate viziju, morate da imate strategiju i morate da budete agilni i da ne doživljavate ako treba da promenite biznis model. Nemojte to da doživljavate lično. Ne menjate vi biznis model zato što ste glupi, nego zato što su okolnosti bile takve da jednostavno morate da se prilagodite ili da odumrete. I to je tako od kad je sveta i veka. Pa Darwinova teorija evolucije se bazira na tome. Da se adaptirate novonastalim okolnostima. Ne vidim što bi u biznisu bilo drugačije. Tako je. A sad, znamo da radite kao profesor u jednoj biznis školi. Iz vašeg iskustva u visokom obrazovanju, da li smatrate da mladi danas izlaze spremni za trenutno tržište? Sve zavisi odakle izlaze. Mnogo zavisi od toga odakle izlaze, mnogo zavisi od toga kakav je univerzitet ili konkretno kada je biznis edukacija u pitanju, kakva je biznis škola koju pohađaju. Moj utisak je da se negde u ovom trenutku akademija i uopšte ta naučna zajednica, naučno-obrazovna zajednica kreće između dva ekstrema. Jedan ekstrem je insistiranje na teoriji i tradicionalnim akademskim vrednostima po svaku cenu, a drugi ekstrem je gotovo potpuno izbacivanje teorije i oslanjanje samo na praksu i ono što će studentima biti atraktivno ili popularno. A poenta je negde na sredini. Znači, morate imati i neko poznavanje materije i neko teoretsko znanje, ali morate imati i neku praktičnu nadogradnju, jer morate da budete konkurentni na tržištu. Znači, treba dobro izmiksovati ta dva. Mi, recimo, to radimo zaista jako dobro i dobro se kotiramo na tim globalnim rang listama upravo iz razloga što imamo i teoretsku i praktičnu komponentu. Ali šta je suština? Ima druga stvar. Evo da vas pitam, da ja malo preuzmem sad pitanje. Koliko vremena prođe između dva različita modela iPhone-a ili dva različita modela Samsunga? Između iPhone 16 i iPhone 17, koliko vremena recimo prođe? Pa sve oko godinu dana. Čak i manje, tako je. Maksimum godinu dana. A znate koliko treba vremena da se publikuje recimo rad u dobrom naučnom časopisu? Pa 1-2 godine. I sad, akademija se čudi što gubi korak. Pa kako da ne gubi korak? Ako je tebi ciklus
tvog publikovanja ili menjanja, ne znam, plana i programa ili otkrivanja naučnih inovacija, naučnih saznanja, ako on traje 2 godine, a ciklus inovacije u ozbiljnim sistemima, ozbiljnim kompanijama traje 6 meseci, 9 meseci, godinu dana, onda si ti, mile, automatski iza. I ti kasniš. I onda umesto da bude akademska zajednica ono što je bila ranije, a to je nosilac razvoja, nosilac inovacije, nosilac slobodne misli, danas akademska zajednica čeka da joj biznis baci neke mrvice, a inovatori i kreativci odlaze u biznis sektor jer shvataju da zarobljeni u birokratiji svega toga u akademiji ne mogu da naprave karijere kakve su ranije mogli. Tako da mnogo zavisi kakva je institucija, mnogo sistemskih problema postoji u akademiji i to bi zahtevalo ceo jedan podcast da pričamo samo na tu temu. Mislim da je budućnost u saradnji visokog obrazovanja i privrede i da je budućnost u ubrzavanju procesa u samom visokom obrazovanju. Da, vrlo dobro. Sad, po tvom mišljenju, šta je negde ključno za uspeh? Da li je to znanje ili možda kontakt ili nešto sasvim treće? Pa sad ulazimo malo u filozofske vode i to me raduje, ja volim to. Rano mi je za filozofiju, ali dobro. Prvo, pitanje je šta je uspeh? Ne postoji objektivna definicija uspeha. Znači, uspeh je neka unutrašnja stvar. I uspeh nije meren od spolja. Uspeh se meri time da li ste vi zadovoljni sobom ili ne. Da li kad se probudite ujutru i pogledate u ogledalo, ste mirni sami sa sobom i ste zadovoljni kad svodite račune toga šta ste u određenom vremenskom ili životnom periodu postigli. I u tom smislu šta treba za uspeh je individualno. Svako ima svoju definiciju. Ja mogu da kažem iz neke moje vizure šta je to što mislim da su preduslovi za uspeh. Prva stvar je cilj. Druga stvar je energija. Treće, znanje. Četvrto, dobro kretanje, upoznavanje ljudi, networking. I peto, mrvica sreće da budete na pravom mestu u pravo vreme. I kogod priča, mnogo sam ja slušao ovih sad biznis gurua što ih ima, mnogo sam slušao njihovih tih priča i podcasta i šta ja znam i sad svi imaju neki recept za uspeh. Nema ljudi univerzalnog recepta za uspeh. Svako mora da nađe svoju priču. Ali možeš ti da tražiš priču koliko hoćeš, ako nije trenutak za to što si ti smislio. Džabe si ti, majstore, priču i sebi i drugima. Ako ne upoznaš ljude koji mogu da te dovedu do toga, da ostvariš to što si naumio, opet si džabe pričao i sebi i drugima. Ako nemaš jasan cilj, jasnu strategiju, ti možeš da imaš sve ove druge stvari. Možeš da imaš i ljude, možeš da imaš i mrežu, možeš da imaš i sreću, možeš da imaš sve. Ako nemaš strategiju, ti ne znaš gde se krećeš. Ako sve ovo imaš, i strategiju i sve ovo, a nemaš energiju, mrzite ujutru da ustaneš iz kreveta ili te mrzi da voziš 200 km da bi otišao na neki sastanak i šta ja znam, opet će to da izostane. Na kraju, probajte, ljudi, bolje je kajati se zbog onoga što si probao nego zbog onoga što nisi probao. I nije sramota ne uspeti. Sramota je ne izvući pouku iz onoga što nisi uspeo. A sa svim je legitimna i meni u životu su neuspesi bile jako dobre lekcije. Samo kad ih staviš da ti zaista budu lekcije i kad ideš napred, a ne da se okrećeš stalno nazad i da razmišljaš i da sam ovo drugačije, šta bi onda bilo? Slažem se. Mislim da svi sada možemo da izvučemo neku pouku iz ovoga što si ispričao. Marko, hvala ti puno na ovom razgovoru. Mislim da je ova epizoda važna, zato što ne govori samo o biznis prilikama, već i o našoj zajednici i ljudima koji je grade i predstavljaju na jedan vrlo ozbiljan i profesionalan način.
I negde baš iz ovakvih priča vidi se koliko naši ljudi mogu da ostave trag i naprave velike promene, pa čak eto i van granica svoje zemlje. Bilo je zadovoljstvo, uživanje, radujem se daljem kontaktu, radujem se i narednim epizodama koje će uslediti posle ove i želim puno uspeha i puno dobrih sagovora. Hvala najlepše. A vama hvala što ste gledali. Ako vam se ova epizoda dopala, zapratite kanal i podelite sa nekim kome bi bila korisna. Vidimo se uskoro u novoj priči iz Dubaija.